Gospodine Coliću, u ovom trenutku jako je važna pomoć mladih, ljudi koji mogu da volontiraju i pomognu starijim osobama. Vi ste praktično volonter Udruženja Osveženje i angažujete se da u tom pravcu delujete. Kako? Pa evo, ako mi smo preko stranice Udruženja na društvenoj mreži uputili poziv svima onima koji žele da volontiraju u ovom trenutku na taj način što će pomoći starijim ljudima u dostavljanju hrane i lekova u narednom periodu da nam se priključe i da imamo spisak mladih i zdravih ljudi koji to zaista mogu i žele da rade. Za u roku od 24 časove nama se javilo preko 20 volontera, međutim javljaju se još uvek ljudi i mi smo odlučili da bukvalno sve to stavimo u svrhu gradskog štaba za krizne situacije, gde smo danas na sastanku dogovorili da svi ti volonteri sutra ispune određene forme, da se dogovorimo o tome kako će biti zaštićeni, da prođu određenu obuku koja je vezana za takvu vrstu volontiranja. Moram da kažem da mi nismo jedini koji sakupljaju volontere, tu su bili predstavnici sportskog centra, predstavnici Crvenog krsta, centra socijalni rad, radioamatere koje posebno želim da naglasim, predstavnici privrednih društava, taksi služba koje žele da pomogne u svoj toj dopremi, tako da ćemo mi bukvalno naše volontere staviti u službu ili tako gradske uprave koje treba da upravlja ovom krizom na lokalnom nivou. Ovom prilikom apelujem svima onima koji žele da se priključe, da na stranici Udruženja Osveženje na Facebooku mogu da ostave svoj kontakt i da nam se priključe. Već od sutra u 10 časova smo dogovorili sastanak u gradskoj upravi u velikoj sali gradske skupštine.